Prvo je dobro jutro tebi i dobro jutro poštovani gledalci. Tako je, mi se nalazimo ispred Pirotske gimnazije. Moja sagovornica ovog jutra, direktorka gimnazije Ivana Kostadinović. Direktorka, najprej dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro i hvala vama što ste nas pozvali. Uspesi učenika Pirotske gimnazije ne izostaju, često izveštavamo o tome uprkos pandemiji koronavirusa, lepa vest nas je juče obradovala, a to je da je učenica Mila Milošev dobila jednu važnu stipendiju, da čujemo o čemu se radi. Tako je, u našoj školi, uprkos opštoj situaciji, stalno se dešava nešto novo i nešto lepo što nas ohrabruje i motiviše da ovaj poziv ima smisla i u ovoj situaciji da profesori i učenici daju sve od sebe kako bi se nastava i van nastavne aktivnosti organizovale na najbolji mogući način. Rekli ste, Mila Milošev, učenica četvrtog razreda, dobila je, da tako kažemo, jednu prestižnu stipendiju Dositej koju dodeljuje Fond za mlade iz Ministarstva za omladinu i sport i mi smo naravno vrlo ponosni. Inače, ovo nije prvi put da neki naš učenik dobije ovu stipendiju, to je već tradicija u našoj školi. Ovu stipendiju dobiju i učenici koji su dobili jedno od prva tri mesta na državnim i međunarodnim takmičenjima. Mila Milošev dobila je ovu stipendiju zahvaljujući uspjehu koji je postigla 2019. godine na takmičenju književna olimpijada kada je osvojila treće mesto, a njen mentor tada bila je profesorka srpskog jezika i književnosti Biserka Kostić. Neizostajni uspeh nastavnika i profesora Pirotske gimnazije. Profesorka Marina Vacić se zaista ističe nekako prethodnih godina. Što se tiče ruskog jezika, vi imate i samu edukaciju profesora. Nedavno je i održana, naime prošle nedelje, online, jel tako, se održava sada sve. Da čujemo šta je to vezano i na koji način profesori ruskog jezika usavršavaju svoje znanje. Moram da kažem najprije ovo, za sve naše profesore važi koliko kvalitetno održavaju online nastavu, toliko aktivno učestvuju i u tim takozvanim webinarima ili online seminarima i to je za svaku pohvalu. Znači, puno volje, truda, elana ulažu svi naši nastavnici kako bi nastava funkcionisala onako kako treba, kako bi učenici dobili ono što im je potrebno. Naravno, ništa ne može da zameni živu reč i čas u školi, ali i online nastava na platformi Teams, kako funkcioniše sada, odlično funkcioniše, zahvaljujući profesorima i njihovom, rekla bih, nesebičnom zalaganju, trudu, žrtvovanju, zbog čega ovaj poziv prosvetarski jeste i sveti poziv i jedna, da kažem, sveta dužnost i sveta delatnost. Profesorka Marina je jedna od mnogih, u poslednjih nedelja najviše se o njoj čulo, ali profesorka Marina je jedna od mnogih koja eto pokušava da ruski jezik, koji je u našoj školi treći jezik koji se izučava i kao drugi strani jezik se izučava, ali da mu da pravo mesto i pravu vrednost i to i prilično uspeva. Samo ona se dosta usavršava, prati seminare. Eto, prošle nedelje je učestvovala na jednom online seminaru međunarodnom koji organizuje Ruski dom u saradnji sa Centrom za strateška istraživanja i pratila je jednu radionicu koja se zove Aktuelna Rusija. U okviru te radionice bio je raspisan i konkurs, međunarodni konkurs za esej na ruskom jeziku. Ona je napisala esej i osvojila treću nagradu i naravno time se ponosimo. Takođe, naše mlade koleginice koje predaju engleski jezik, profesorke engleskog jezika Mila Rutelj, Marija Ćirić, Marija Petrović i Aleksandra Todorović učestvovali su u petak i subotu, dakle 11. i 12. decembra na seminaru koje organizuje Udruženje nastavnika engleskog jezika ELTA. Pratimo sve savremene sadržaje, savremene tokove, uključujemo se u sve. Prosto ovo vreme nas tera da sada i nastava dobija i prosveta dobije jednu malo drugačiju boju, osavremenjenu tim savremenim tehnologijama, webinarima, online nastavom i mogu da kažem da se naša škola odlično uklapa u sve te tokove. Pomenuli smo ruski i engleski jezik, svakako ne zaboravljamo ni francuski, naravno, koji je zaista aktuelan, da kažemo, u vašoj školi i po saradnji, po svemu onome što ima. Da li je završen seminar koji je održavan par meseci u Pirotskoj gimnaziji, a tiče se samog usavršavanja profesora koji predaju u bilingvalnim odeljenjima? Da, to je seminar koji je održan jesenas u pet blokova. On je završen, namenjen profesorima francuskog jezika i profesorima koji ne predaju francuski jezik, ali su deo tima za bilingvalnu nastavu. Naravno, saradnja u tom smislu se usavršava
i produžava. Mi smo ugovorili već za naredni period od decembra ove godine do kraja školske godine, znači do septembra 2021. Novi blok seminara, to je saradnja sa Filozofskim fakultetom iz Niša, sa Departmanom za francuski jezik. To je ovaj seminar za profesore francuskog jezika i profesore koji predaju u bilingvalnom odeljenju. Takođe, ugovorili smo i do kraja godine u periodu, znači kada se završi prvo polugodište, 21. do 25. decembra, biće održan online seminar za sve profesore naše škole, a tiče se korišćenja IT tehnologije u nastavi. Tako da radimo na svim poljima, sve pohvale i profesorima i učenicima i roditeljima za angažovanje, strpljenje, nesebičnost, davanje u ovim teškim vremenima, funkcionišemo zaista odlično. Da li to znači da ste zadovoljni samom online nastavom koja se sprovodi iz Pirotske gimnazije? Tako je, zadovoljna sam veoma kako se nastava odvija. Profesori ulažu puno truda, puno znanja, volje i energije. Mi smo početkom ove školske godine u septembru kao kolektiv imali obuku za nastavnu platformu Teams i pokazalo se da ova nastavna platforma daje mnoge alate i mnogo mogućnosti da se nastava odvija nesmetano i jako je, da tako kažem, u virtuelnim uslovima. Učenici to za sada prihvataju odlično i prosto smo u situaciji da pratimo taj trend i nadam se, prvo polugodište, evo posljednja nedelja je pred nama, nadam se da će se završiti uspešno, a svi se nadamo da će u drugom polugodištu nastava krenuti redovno i da ćemo đake videti u školi, jer škola nije škola bez đaka. Ovde radi administracija, radi pomoćno osoblje, ali prosto je prazno jer nema učenika. Kako će se obavljati ocenjivanje učenika? Ocenjivanje će se obavljati online, znači sada je na profesorima i kažem i tu je, se takođe vidi veličina prosvetnog radnika da da sve od sebe, da u ovim uslovima iskoristi sve mogućnosti koje pruža ova nastavna platforma, da ne bi došlo do okupljenja učenika u školi, da učenika oceni online preko usmenog odgovaranja, znači online preko istraživačkih zadataka, testova, pokazivanja kritičkog mišljenja, domaćih zadataka, znači svaka mogućnost da se da učenicima da budu ocenjeni na taj način. Evo za kraj, direktor, kada pomenemo, javno preduzeće Komunalac je ulepšalo dvorište Pirotske gimnazije. Lepa vest, 10 sadnica, da čujemo koliko će to značiti samim učenicima kada se, što kažu, Bože zdravlje, budu vratili tamo u proleće u školske klupe. Tako je, mi inače vrlo vodimo računa o atmosferi i ambijentu u kome naši učenici žive i rade. Dok su oni sada na online nastavi, pomoćno osoblje dezinfikuje, čisti i priprema sve prostorije da kada se budu vratili sve bude u redu i kako treba. Takođe i dvorište. Od septembra je krenula uspešna saradnja sa javno-komunalnim preduzećem Komunalac. Najpre su nam postavili nekoliko klupa, a eto u petak, četvrtak, petak je, dovezli i sadnice. 6 sadnica javora i 4 sadnice ukrasne trešnje i time smo oplemenili naše dvorište. Deca će imati hladovinu, prijatan ambijent, čist vazduh za što bolje učenje i bolji rad u školi. Želimo vam puno uspeha i dalje u vašem daljem radu i očekujemo naravno i rekonstrukciju same gimnazije. Hvala, najlepše to i mi očekujemo. Nadamo se da će nova godina doneti nove promjene. Prvo puno zdravlja svima, svim učenicima, da se deca vrate u škole, a onda ćemo razmišljati i rekonstrukciji. Ja se nadam da će se i to realizovati ili makar započeti realizacija sledeće godine. Hvala vam najlepše. Hvala vama. Poštovani gledalci, čuli ste koje su to novine u Pirotskoj gimnaziji. Nastava online se odvija po planu i programu, tako da su zadovoljni i učenici, i profesori, i direktorka škole i svakako i u narednom periodu pratimo rad Pirotske gimnazije. Studio.